Dokazi u krivičnom postupku, to je tema o kojoj ovoga jutra razgovaramo sa advokatom, on se zove Ivan Simić, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dakle, na koji način prikupljate dokaze advokati okrivljeni, kako se izvode oni pred sudom? Svaki građanin ili svako lice koje se nađe u krivičnom dokazu, u krivičnom postupku suočava se sa dokazima koji se kako protiv njega izvode, tako i dokazi koje on izvodi u svoju korist da bi, da kažem, dokazao svoju nevinost. Pre svega, osnovna dokazna radnja jeste iskaz samog okrivljenog. Okrivljeni daje iskaz, da tako kažem, u tri faze postupka. Prvi put pred policijom, drugi put pred javnim tužiocem u toku istrage i na glavnom pretresu. Znači, da li ti iskazi treba da budu identični? Ili on može da kaže ono što sam rekao u policiji, sad više ne važi, malo sam se predomislio? Okrivljeni u svojoj odbrani ima pravo čak i da ne govori istinu. Njemu zakon dozvoljava da iznoseći svoju odbranu ne govori istinu, da se brani na najbolji način kako on to zna i ume. Ono što je neophodno jeste da, i što zakon propisuje, da se okrivljenom pre prvog saslušanja neodložno predoči šta mu se tačno i konkretno stavlja na teret. Takođe, on za određena krivična dela mora imati branioca prilikom prvog saslušanja, ukoliko se radi o krivičnim delima za koje je previđena kazna zatvora preko 8 godina. U ostalim slučajima on je takođe ima pravo, biće poučen o svom pravu na branioca, ali da kažem, u tim slučajima kada je kazna zatvora manja od 8 godina, nije neophodno da na samom saslušanju pred policijom ima branioca. Bilo bi da kažem, dobro i išlo bi njegovu korist kada bi njegovi iskazi bili sledstveni, odnosno kada bi, znači, bili, ne moraju da budu identični, ali treba da predstavlju jednu celinu, treba da predstavlju jednu celinu i da budu... Validni su svi dokazi, i ovaj iz policije i ovaj kasnije dva. Ako su prikupljeni na odgovarajući način. Šta to znači? Pa znači, ako su pod određenim uslovima koji zakon propisuje ti iskazi prikupljeni, oni mogu biti validni i mogu se koristiti pred sudom. Konkretno, ukoliko je okrivljeni saslušan u policiji bez prisustva branioca, radi se o nekom krivičnom delu, teškom krivičnom delu, za koje je predviđena kazna zatvora preko 8 ili 10 godina, takav dokaz se kasnije ne može koristiti u postupku. Zašto? Zato što mu nije tu bio advokat? Jeste, to je obavezna odbrana. I on kod obavezne odbrane, znači da bi se taj dokaz kasnije koristio, on mora da obavi poverljiv razgovor sa braniocom, da se konsultuje, posavetuje i da nakon toga iznese svoju odbranu. Ajmo da idemo na prvo pitanje, pa ćemo da nastavimo razgovor. Halo, dobro jutro. Alo? Dobro jutro, izvolite, u programu ste. Htela sam da pitam advokata šta u slučaju kada svedoci daju lažnu iskaz, a dokumentovano je i sudija prihvata njihov iskaz, takav kakav jeste. Dobro, a vi znate da je iskaz lažan? Da. Da, dobro, hvala. I postoje i papiri, postojali su svi papiri, rečeno da nije tako. Dakle, postoji dokaz, vi imate dokaz da su iskazi lažni, iskazi sve dokaz. Da, postoje dokaz sve dokaz. Ali nisu se upuštali to da bi to proverili. Dobro, hvala vam na pitanju. Davanje lažnog iskaza predstavlja posebno krivično delo. I svakom svedoku će biti predočeno pre nego što da iskaz koji treba da pred sudom, da je davanje lažnog iskaza predstavlja krivično delo. Stoga, ukoliko postoje osnovi sumnje da je neki svedok, da kažem, lažno svedočio, a pogotovo ako postoje određeni verodostojni, da kažem, kako kaže dokazi. Gledateljka dokazi, može se podneti krivična prijava protiv tog lica. I dalje će se u nekom posebnom postupku utvrđivati... Dakle, vi sada savjetujete ovoj gledateljki da pokrene krivični postupak protiv svedoka, ako ima dokaze za to. Ja joj ne savjetujem, jer ja ne znam sve konkretne okolnosti tog slučaja, ali ako ima saznanja i ako ima sumlje i ako, da kažem, postoje neki verodostojni dokazi koji ukazuju to, nedvosmisleno ukazuju na to da je svedočenje bilo lažno, a naročito, pošto je rekla da je čak i sudija to, da kažem, konstatovao, može podneti krivičnu prijavu za davanje lažnog iskaza i u posebnom postupku u odnosu na ovaj postupak gde je dat taj iskaz, utvrđivaće se da li je neko lice lažno svedočilo ili nije. Kakva su prava okrivljenog u slučaju prikupljanja dokaza? Dakle, ima li pravo policija, ne znam, da mu uđe u stan, da pretresa njegovu imovinu, njegovu porodicu?
pre svega Ustavom jesu zagarantovana neka građanska prava i slobode. Znači, nepovredivosti stana, da kažem, nepovredivosti neke komunikacije i tako dalje. Međutim, i sam Ustav predviđa neka odstupanja od tih prava, koja su jasno i nedvosmisleno predviđena zakonom. U cilju utvrđivanja nekog krivičnog dela, kao i u cilju dokazivanja određenog krivičnog dela, organi postupka, znači, mogu pod određenim uslovima vršiti određene dokazne radnje. Konkretno što se tiče pretresanja. Pretresanje se sprovodi po naredbi suda. Međutim, u određenim okolnostima policija ili tužilaštvo mogu i bez naredbe suda da sprovedu pretresanje konkretno određene prostorije. Koje su to određene okolnosti? Pa ukoliko postoji opasnost da je u toku uništavanje, sakrivanje tragova krivičnog dela, a radi neposrednog hvatanja i pritvaranja nekog okrivljenog koji je osuđen za neko krivično delo, ukoliko neko zove u pomoć, zatim ukoliko takođe postoje postoje okolnosti koje ukazuju, u stvari radi sprečavanja nekog krivičnog dela. Znači, to su sve, da kažem, to su sve okolnosti, odnosno okolnosti koje zakon propisuje kao takve kada policija i tužilaštvo mogu i bez naredbe suda da sprovedu određene dokazne radnje. Ko i na koji način te dokaze pregleda i konstatuje da su oni verodostojni? Ocenu dokaza vrši sud. Ocenu dokaza. Znači, mi imamo, da tako kažem, tri faze postupka. Prva faza jeste taj takozvani predkrivični postupak gde policija prikuplja dokaze. Nakon toga imamo fazu istrage koju u poslednje tri godine vodi tužilaštvo. Tužilaštvo vodi tu istragu i u istrazi se takođe izvode ti dokazi pre nego što tužilac donese odluku da li ima mesta podizanju optužnice ili ne. Nakon toga ulazimo u fazu glavnog pretresa, da kažemo odlučujuću fazu jednog krivičnog postupka, gde se ti dokazi, da tako kažem, cene, pretresaju, raspravljaju. Znači, gde se utvrđuje verodostojnog svakog od tih dokaza. Na kraju tog postupka sud u svojoj odluci, kada zaključi glavni pretres, ceni sve te dokaze pojedinačno i u svojoj ukupnoj povezanosti i nakon toga donosi odluku da li je neko izvršio krivično delo ili nije. Pitanje gledalca, da li na osnovu veštačenja grafologa koji je potvrdio falsifikat potpisa na ugovorima mogu da tražim da javni tužilac pokrene krivični postupak protiv potpisnika druge strane u cilju koristi je trebalo ugovor da posluži ili odgovornog lica u tom preduzeću, generalnog direktora, ili moram da je podnesem prijavu kao tužilac protiv NN lica? Ukoliko svako lice koje ima saznanje da je izvršeno neko krivično delo, ukoliko je veštak kao stručno lice, veštačenje takođe jeste jedan od dokaza i može biti jedan, da kažem, od ključnih dokaza u krivičnim postupcima. Jer veštaci jesu upravo lica koje imaju određena znanja i stručnosti koje sud nema. Veštak grafolog kao takav, da uzmemo pretpostavku da je on taj svoj nalaz i mišljenje u svemu odradio po pravilima struke i nauke. Ukoliko je našao da je falsifikovan potpis na nekom ugovoru, to predstavlja i krivič, to može. Znači, neću da budem eksplicitan, opet ne znam sve okolnosti konkretnog slučaja, ali to može biti krivično delo falsifikovanje isprave. Lice koje ima saznanja o tako nečemu može, po pravilu i mora, obavestiti. Svako lice koje ima saznanja o postojanju nekog krivičnog delu je dužno da o tome obavesti organ postupka. Hvala mnogo na gostovanje i hvala na pravnim savetima. Hvala i vam. Vesti su na redu, vesti za 10.